Skibbidi, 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 dop, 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 skibbidi. Ej, Jim, mene, neko nam dolazi, vidi nekog tamo u daljini. Skibbidi, skibbidi. Skibbidi, skibbidi, vidim ga ja. Ko je to? Šta će od nas, skibbidi, skibbidi? Hej, Jim, mene, vreme je za tvoj kraj. Vreme je da te unisem. Vreme je da ti tvoj skibbidi toileti plate. U stvari, ne. Tvoj skibbidi toileti. Če biti moj, ja ću vladati skibidi toiletima, da! Dobre, nam, Jim je mrtav. Skibidi toileti, sad ste pod mojom kontrolom! Zdrav svima ljudi, dobrodošli u moj novi video i u današnjem videu, kao što možete da vidite, tu smo sa našim prijateljima, speakermanom i kameram, i ovim TV manom. Ja sam kameramen, a ovde je... Jim man. Mrtvi G-man. Jel 100% mrtav, ej? Prijatelju, nemoj se približavaš toliko. Ti vi mene, nemoj. Jer može da oživi. Opa, on mrtav je skroz izgleda. Mrtav je izgleda, ljudi, skroz. Našli smo mrtvog G-mana, ladno. Ja ovo ne mogu da verujem. Slikajte me pored njega. Slikajte me, to, slikajte nam. Dobre, mrtav G-man. Sad ćemo da pošaljimo našim prijateljima. Odakle se on ovdje stvorio? Čekaj. Jel neki titan rekao da ga je uništio ili šta? Šta mu se desilo to stvarno? Jel neko zna? Nemate pojma. Nemam pojma, stvarno ne znam ni ja. Ne znam šta bi moglo da ga uništi. Ne znam ništa čudno što može da se desi. Ali bolje mi da ispitamo ovu situaciju. Tako da, speaker mene, ti možda da čuješ dobro zvuk, i ako čuješ neki čudan zvuk, javi nam! Ja ne znam šta je sa ovim G-manom, vidjet ćemo, valjda ćemo da istražimo ovo što se desilo. Okej, idemo mi do baze, ljudi. Idemo mi do baze kako bi javili svim našim ovim iz baze da je G-man pronađen, da je uništen. Šta je bro? TV Giant je mrtav, možda ga je onaj G-man, možda je G-man napao ovu bazu, pa je bio povređen dosta, pa je umro tamo gdje smo ga pronašli. Gledajte ovdje što se desilo, gledajte koliko mrtvih kameramena i TV mena. O, još su tu skibidi toileti, molim! Odakle ovi skibidi toileti, ej, G-man je mrtav, ne smete, nemojte da nas napadate, o, brate mili, jedva sam ustao, ovaj me jumpscare-ovao, pao sam u nespres skoro. Čekajte, sada ćemo da ih uništimo lagano, bez problema, daj dođi ovamo! Uuu, ti vi mene, šta skačeš na mene, šta mene pucaš, ej! Koji đavo se dešava sa njim, nije valjda parazit ušao u njega. Okej, sklanji se, ooo, gdje si po... Brate mili, šta me napadaju ovako? Čekaj, moramo da budemo pažljivi jer ipak ovo su neki jaki skibidi toileti, nisu lagano umrli. Brate, koje su ove eksplozije? Ko baca ove eksplozije? Dobro, još ovaj, dođe, ooo, gdje si pošao? Mrtav je, dalje, ooo, ovaj, ooo, eksplodirao je u 1000 delića. Ljudi, bazu smo odbranili, ali, da li moguće da su preživeli ovi skibidi toileti, a da G-man nije preživeo? Mislim da je nemoguće, mislim da se nešto krije ovdje. Nešto se definitivno krije, ali ja ne znam šta, moramo da istražimo ovaj slučaj. Moramo definitivno da ga istražimo jer, iskreno, mislim da nešto definitivno nije u redu ovde. Gledaj ga ovaj. Kako smo istraživali, ništa nismo mogli da pronađemo čudno. Nijedan trag, ništa, evo ga još jedan mrtav Giant TV man. Šta je ovo? To je to što smo tražili, kakav je ovo Titan? Lele, terorista, skibidi, dođe ovamo. Kakav je bre to Titan? Kakav je to Titan uopšte? Jo, brate mili, ovo će bude teška borba. O, baca bombe, ovaj terorista. Okej, sakri se, šta je ovo? Ne mogu da pobegnem od ovog Titana. Šta si ti? Koji đavo je ovo? Beži, ubiće me, brate. Koje kanđe imaš, šta si? Koji đavo ti, ja ne mogu da verujem, ajde umri. Lele, brate, ovi skibidi toileti su stvarno previše dosadni.
stvarno previše dosadnih. Čekaj. Prijatelji, pazite se, ej, pazite se da vas ne... Ulazi bre unutra, ulazi unutra. Ovdje ne može ništa. To, telefon, brzo. Pojačanje, halo. Ej, treba mi pojačanje. Ovdje neki veliki titan koji hoće da nas uništi. Uništio je G-mana, ja mislim da je uništio G-mana i hoće sve nas da uništi. I kontroliše skibidi toilete, tako da pazi, neka odmah dođe pomoć ovdje, na ovu trenutnu lokaciju odakle ja zovem. Ta baza je. Ajde onda. Lele, hvala, ajde, brzo, dođite! Idemo brzo da ga mi zadržavamo, gdje je nesto? Idemo da ga zadržavamo dok ne dođe pomoć. Čekaj, i zatvari vrata, izgleda da je negdje otišao. Halo, jel stiže ta pomoć? Jel stiže? Niko se ne javlja. Čekaj, malo pre su se javili. Valjda su krenuli. Valjda je pomoć krenula. Ja se nadam. Neće nešto. Alo? Ne čuju me ljudi. Ne znam da li ona poruka malo pre stigla do njih. O, brate, možda treba da idemo na neku... O, ne, eno ga tamo. Možda treba da idemo na neko uzvišenje gdje ima više signala. O, brate mili, ovo će bude zeznuto. Moramo da preživimo ovo. Ajde, preživjeli smo i gore. Izgleda da je ovaj titan... O, nije otišao, tu su ovi teroristi. Zašto su toliko ovih skibidi terorista ovdje oko nas? Morat ćemo ljudi sve da ih uništimo, nažalost. Šalim se, nije nažalost. Uništit ćemo svakog skibidi toileta na koga naiđemo. Jer su stvarno zli. Stvarno zli. Okej, mislim da su mrtvi svi ovi teroristi. Dobro, sada. Da li će pomoć da stigne ovdje, ja stvarno ne znam. Ali gdje je otišao taj titan? Okej, ljudi, stižemo do jedne baze. Koja bi trebala da bude valjda dobro opremljena. I valjda možemo da pronađemo neko dobro oružje koje će da nam pomogne da se odbranimo od onog titana. Šta je ovo? O ne. Jel se to teleportuje onaj titan? O da. Jao, brate, ima tu tehnologiju za teleportovanje. Sa teleportovanjem sa dimom. O, brate, ovo će bude teško, ljudi. Nismo našli nikakvo oružje. Ovo će bude zeznuto. Dođe ovamo, sada ćeš da nam platiš. Nećeš, boga mi, da nas uništiš. Sad je vreme, ljudi, za opasnu borbu. Beži, bre. Za opasnu borbu je vreme, dođe ovamo, beži, to bre, ulazi u ovaj, možemo da bežimo, tamo ga prijatelj zadržava, dođi brzo, u ovaj kombi prijatelju, TV mene, mislim da je TV men tamo, da, brzo idemo odavde, ovala ovo, sporo, ajde upadaj, dobre, ušao je, idemo odavde, ovaj će da nas uništi, ovaj titan, okej, ljudi, već jako dugo vremena putujemo, stigli smo do jedne baze od TV mena, ja mislim. Tako da sada ćemo... Tu su svi titani. Brate. Pa bre, vi niste primili našu poruku. Niste. Prati nas jedan ogromni titan, tako da budite spremni za veliku borbu. Stvarno je opasan i kontroliše skibidi toilete, baš kao i G-man. Ja mislim da je on i ubio G-mana, tako da... Stvarno... To vam samo dokazuje da je dosta jak, tako da spremite se. Vidim da je ovo novi upgradeovani TV Titan, tako da on je dosta jak i valjda neće bude toliko problema da se borimo. Evo ga, napadite ga, ej! To, napad! Oh, uskočio je Speakerman, puca ga iz vazduha, to je to. Bravo, majstori. Ajmo da ga okružimo, da ga uništimo jednom za svagda. To, uništavajte ga, zašto ova dvojica stoje, ej! Verovatno čekaju red svoj, O ne, nešto se desilo, beži brzo unutra, da li ima neko oružje unutra? Oni nek se bore, još, šta je bro, aha, otvara se. Da li ima neko oružje, ej? Treba da pronađemo oružje, dok se oni bore, mi ćemo da tražimo oružje koje može lagano da uništi... Zašto ovo neće da se zatvori, nema veze. Koje lagano može da uništi tog titana. Lele, šta se to dešava? Gledajte, svi titani se bore protiv... Ovog velikog titana, šta? Ja ne mogu da verujem, dobro da smo ušli ovdje unutra, ovdje smo sigurni dok se oni bore napolje, jer pogledajte ove eksplozije, pogledajte šta se dešava ovdje. Ovo je nenormalno. Ja se nadam da će pobede naši titani. Ajde, mrtav je ovaj veliki titan, dobro je, mrtav je, brate mili, dobro je.
Bravo Titani, hvala vam što ste nam pomogli, hvala vam puno, ja stvarno znao sam da ste vi najjači. Ništa ljudi, ovdje ću da završim video, nadam se da ste uživali, ako jeste ostavite like, subscribe i vidimo se u sljedećem klipu. Pozdrav!